Zdravo, dobro veče svima. Evo nas u 23. reviziji do sada. Imali smo malo pauzu u smislu da smo radili varijante bez ovih gostiju, odnosno radili smo one specijalke gde smo pravili muziku, to su poslednje dve, a pre toga smo imali one druge varijante. Tako da revizija, specijal su super prošle, nastavit ćemo sa tom varijantom, a sad se za neko vreme, par nedelja ćemo da radimo ovaj opet po starom programu, odnosno sa našim dragim gostima. Večerašnji gost je naš čuveni progresiv DJ, ja sam ga nazvao progresiv princ, princ progresive, ali stvarno jeste ono. Ja mislim da je Boki jedan od najstariji DJ-eva koji ja znam da vrte progresivu u Srbiji. Znači, on barem koliko se ja sećam. Znamo se od kad sam ja počeo da radim, znači to je 2003-2004. tako negde. Tad smo se, mi smo upoznali, slušao sam ga milion puta i mnogo mi je drago što je on večeras tu. Sad ćemo polako da prebacimo na njega. Boki, ćao. Možeš da se mutuješ, Boki. Moram da i teram da se mutuju ovde. Halo. E, tate, čujemo. Gde si bre, Boki bre? Čoveče, ja konačno tebe da nađem na emisiji. Baš mi onako trebalo vremena, mogu ti reći. Da, malo smo se rastigli, nešto par meseci dogovarali, nikako se saočili. Da, evo sad konačno smo i to uradili. Kako si, Boki? Si dobro? Evo, nije loš. Uvodili smo te na poslu, jer tako i dalje si tu za glavio. Pa tu sam, da. Dobro, malo sam ostao duže ovde sad zbog vas, da se ne bi uhvatili u nekom mimohodu, ali na putu do kuće i to, tako da sam super. Tu sad trenutno. Super. Boki, znaš standardno kako ovo ide u suštini, počinješ tako što nas pričaš o sebi, predstavljaš se našo kao u fazonu kad si krenuo, kako si krenuo, zašto si uopšte DJ, zašto i dalje vrtiš muziku i te fore. Ajde da čujem, kreni od početka. Zato što nisam normalan. Pa dobro, to standardno, svi smo u to fazonu. Pa šta znam, ljubav prema muzici, on još kao klinac slušao radio stanice, snimao kasete, sad ove nove generacije koliko znaju šta su kasete, nemam pojma. Ali slušao neke moje drage emisije i na radio stanicama, slušao gledao da uhvatim neke, pošto tad muzike nije bi postao ni internet ni ništa, bilo je jako teško doći do bilo kakve muzike i onda smo snimali, pokušavali da uhvatimo na tim radiostanicama neku muziku, da usnimimo na kasetu da bi mogli da slušamo kad god poželimo. I u principu, šta znam, Kako je to godine bilo sve? Pa ne znam, to sam bio baš klinac. Osnovna, srednja škola, kada sam snimao kasete i kada sam nešto tu sa kasetama. I onda igram slučaj, to da slučaj, ništa nije slučajno, sve se to nešto namješta u životu. U vojsci sa mnom Klasić, Vuk je bio drugar koji je igram slučaj radio na radio stanicama. Kao klinac krenuo da radi nešto da... I onda ja i on tu u vojsci kao bili smo imali zaduženje za razglas, i naravno pošto on isto iz Beograda, on me nekako povuče posle vojske da se ušunjam na Radio Rod upravo. I tu sam prvi kontakt sa pravom studijskom mixetom imao. To je 96-7. I tu smo krenuli. Jesi krenuo prvo, si počeo i vinile da vrtiš, ja ne mogu da se setim, jesi radio na vinilima? Jesi, da. Ali prvo sam krenuo sa diskovima, jer sam prvo kao DJ krenuo nešto, me povuku taj trend. Mada me to kao... Boki trendser! Čekaj, ovo nisam znao, stani ovaj deo, vrati, molim te, kakav trend si imao? Tako, ne znam što svi znaju. A, ja nisam znao, jebote, sam izrabljati. Da, trend, pa i prva emisija, moja radio emisija, prva koju sam imao, je bila trend emisija, Goa Trends tada. Top, čoveče, vi koliko ja stani ne znam, bravo. 90 i tako neki, 8, nemam pojma, nija kad smo krenuli, nije ni bitno. Da. Ovej... Kad si prešao na drugu muziku, u stvari, koliko ti je trajalo ta trance varijanta? E pa sad, već tu na radio stanici, mislim ja sam pored tog trance-a, ima još jednu emisiju. Nekih godinu dana kasnije sam krenuo još jednu emisiju, kao ajde još jednu, ta trance emisija je bila New Generation.
A Club Experience je posle krenuo. U toj emisiji sam puštao mikseve do kojih sam u to vreme mogao da dođem, jer tada nije bilo naći miks kao danas. Bilo jako teško, tu su bili razni miksevi, od drum and bassa do techna, do deep housea, housea, ne znam, svašta. Svega, da. Club Experience. Kasnije sam se upoznao sa Dačom. Dače je radio i dalje bio na Radio Rodi. Ja sam prešao, to je sve bilo na Top FM-u. I onda se Dača priključio sa mnom Club Experience-u, to je emisija Club Experience. I onda je on tu, recimo, ide sad jedan disk miksa, neki koji nađemo. Recimo, to je sat i po vremena, i onda sat vremena nas dvojica nešto miksujemo, neku muziku. I tu smo krenuli onako da se pokušavali smo da predstavimo nekako ljudima što širi spektar muzike, bukvalno od house-a do tehna, kažem ti, čak i drum neke. Svega dan, u suštini, da. Obožavam good looking Records, LTG Bukema i tu ekipu njegovu, malo smo više forsirali taj zvuk drum and bassa u emisiji. I kad smo puštali i tako, nemam pojma, onda smo krenuli na Venus i onda je to krenulo. Koje to godine Venus beše krenuo, se sećaš? A Venus je krenuo, imaš dve faze Venusa, imaš fazu Venusa kada je... Nije bilo to kada je glavni odgovorni urednik bio Bojan Nedeljković. I tu se onda nešto svašta vrtilo po tom Venusu. Da. Ja se sećam, zašto pitate, zašto ja sećam tebe iz tog perioda, u stvari najviše, tad se me mislim svoj upoznan. I onda Dače je otišao tamo da radi kao tonac. I nekako je povukao i mene, i onda se tamo desile su se velike promjene. Telo, svi ti ljudi koji su vodili Venus su otišli i nekako smo došli i krenuli da bukvalno uređujemo muzički i programski nekako Venus. Mislim, bili su tu još neki ljudi, ali ajde kažem, nekako muzički, to mi smo se najviše tu pitali, Dača, ja. Mi smo krenuli da skupljamo tu neku ekipu, Vlada Bokan, Side One posle koji je... Da, kako ne, Side One, joj, njega nisam vidio. Ekipa Electric Factory-a tada. Da, to je ekipa, čoveče. Da. Chox je krenuo, svi su, mislim, posle kasnije i Nastić došao da ima emisiju na Venusu i bukvalno svi. Kako je to ekipa? Tako da, Venus je stvarno, ne znam, jako sam ponosan na taj radio i mislim da se desi u pravom momentu, u pravo vreme, i pogodili smo temu, da. Top. E, reci mi sad, čekaj, to je znači sad deo kad svi došli na Venus, kad si upoznao Daču, onda je krenuo čuveni Kinetic Vibe, tako? Pa tako je, da. 2001. tako nešto. Pričaj nam o tome, molim te. Ja znam, ja vas, znači, iz tog perioda, ti ne možeš da veruješ koliko sam ja tebe puto slušao, znači, pa ne samo ja, nego mnogo ljudi, tebe i Daču. Brate, mislim, ja sam baš razmišljao skoro koga od ovih naših domaćih artista sam najviše slušao. izgleda sam tebe, što je najgore od svega. Znači, na raznim nekim mestima, moram znaš. Moram da ti ispravim samo to da sam najstariji progresiv DJ, pa nisam, bilo je tu još gomila... Koga ja znam. I Subotice prvenstveno i... Subotica je nekako prednjačila sa tim zvukom, oni su, pošto su blizu Mađarske, Mađarska... Jako voli progresiv zvuk, i oni su dosta uticali na sever gore, ali nekako mogu da kažem da smo ja i Dača uz pomoć Venusa najviše uticali da se u Srbiji raširi taj zvuk, da se omasovi, ajde tako da kažem, pošto ajde da kažem do Venusa, dok nismo krenuli da ga propagiramo preko uz pomoć Venus radio. Dominirao je techno, dominirao je trance. Da, pogotovo u to doba, kako se sećam, naš... I nisi imao sad ti tu nešto, eventualno dolazili su neki house DJ-evi, ne znam,
Robby Rivera, ne znam sad šta je sve dolazilo, ne mogu ni da se setim, ono, gomila godina je ovdje prošlo. Ali nekako taj progressive house u stvari, nekako nije, ja ne znam da je bio neki ono u Beogradu progressive house DJ dok mi nismo ono pogurali tu celu priču. Pa da, ja bukvalno ne znam isto, da. No. Bile su žurke ono manje neke progressive house-a i tako dalje, ali neke veće, kao što su bile pleasures žurke i tako dalje. To se ne dešavalo dok nismo ovaj, pogurali to uz pomoć medija. Da. Pa znam, zlatna... Zvuku je trebao marketing, definitivno je trebao marketing. Da, jeste. Baš je dominantan bio techno, sjećam se, ono i što ti kažeš trends. I trends je baš bio dobar u to vrijeme i dominantan, psytrance naravno. Trend, techno, to je to. To su bile žurke koje su se dešavale u Beogradu i po Srbiji. Kažem, utjeca je bila izuzetak. Tu i tamo je moglo da se čuje nešto od progresiva, ali vrlo retko. Da. Kako je nastao Kinective Vibe? Priča nam o tome. Pa, kažem ti, eto, krenuli smo da radimo ja i Dača tu emisiju na Top FM-u, onda smo krenuli i na Venus. Trebali smo da imamo prvi taj neki nastup kao zajedno. Sad kao hoćemo se potpisujemo, Bok i Dača, pa dobro, to nas sve zna, nešto da pokrenemo novo. Aha. I Dače, baš smo razmišljali onako danima, noćima, kako da se zovemo. I Dača jednom prilikom tako jedne noći, kao šta misliš, kinetic vibe, kinetička energija, znaš, energetika. I tako dalje, ono, svidjelo nam se i to je bilo to. Top. I prvi nastup Kinetic Vibe-a zvaničan je bio baš u Subotici. A, vidiš ti to, da. Promocija Exit, to je bilo na trgu pozorište njihovo, to je tamo Srpsko narodno pozorište, ili kako se zove, Narodno pozorište, na trgu u centru Subotice. Tu je bila promocija Exita. Taj lokal se zvao U Cafe ili tako nešto, nemam pojma. Ne znam, ne sjećam se, nisam. Da. To je bilo 2000-te ili tako nešto, ja mislim jedan od prvih Exita koji su bili, da. Top je, kročka je to bilo, je, da. Znači ti imaš čovječe koliko, preko 20 godina iskustva ono vrtenje. Pa preko, hajde da kažem da sam sa radio emisijama. Recimo, da. A tako, 22-3. Bravo, Boki. Ne, strašno, ne, svaka ti čast, ono čoveče, svaka ti čast. E, to se zove upornost i istrajnost. I evo i dan danas tu si, brate, radiš, traješ, ono, popularan si. Pa zato što, znaš, radim to iskreno, zato što to stvarno volim i ispunjava me i taj radio me, to je jedan od najlepših perioda mog života. Kad su nam ugasili radio, onda je nastala jedna velika rupa u mom životu. Bukvalno sam jedno dve godine, mislim, radio sam žurke, ali nisam radio nikakav drugi posao. Sam bio onako zbunjen, znaš kao, ali jebote, šta sad radim, ono... Znaš, desilo se nešto što nikad nije očekivao, jednostavno su nam ugasili radio, nismo dobili frekvenciju i kao, totalno sam bio onako... Ono, u depresiji jedno duže vreme, znaš. Da. Kako se izvući, šta raditi, da. Pa da, znaš, nemam ideju sad kao šta sad da radim, kao nešto novo. I onda krenulo je nešto novo, ali dobro. To je neka priča. Dobro priča, da. Znaš kako gledam tebe? Ti si, ja mislim, znaš da ono, DJ-vi uglavnom kod nas menjaju malo i stilove, znaš, ono, malo se adaptiraju na trendove i tako dalje. Dobro, imao sam i ja jedan period tamo kad je... To je bilo jedno dve godine, možda 2008-2009, znaš kada je cela elektronska muzika zapala u onaj neki vakum, kada se pojavio dubstep i... Da, 2006-a pa naviše, da. Tad sam ja, brate, vrtao svake glupoštine. Znači, baš je bilo onako, progresiv je tad upo isto bio u jednu mega krizu, loše trake, onda krenuli... I progresivi, krenuli su da zovu svašta nešto progresiv, čak i posle EDM neki, na Beatportu si to video kao progresiv, nema veze s progresivom. Da, to su one užasne godine, da, do 2009. 2010. Ono,
da, to su bile neke dve godine da sam ja ono bio baš onako, puje, šta sad elektro? Radi? Jesi vrtao elektro? Pa ne, pa vidi, tad je čak i progresiv, ono, imao te neke elemente elektro, sve, znaš. Ali posle posle te kratke epohe elektra, koji je bio realno jedno dve, tri godine možda, je došao onaj klik, klak, onaj da, nešto... Da, minimal, da, onaj užasni, ono, da. Tu je sve otišlo, ja mislim, u kurac. Jeste da batalni DJing tad, znaš, ono, bukvalno, koliko me je nerviralo, brate. Da, znaš da je sve bukvalno, ono, da su i žurke krenule da pucaju... Inteligentni tehno, tako su ga zvali. Da, peš se ako je to inteligentno. Sve krenulo, ali ne, to nije bilo samo kod nas, to je bilo bukvalno na globalnom nivou je krenulo sve da puca u jednom momentu. Jeste. I onda tad se pojavio EDM, tad se pojavio dubstep, tad je krenulo nešto da se, nemam pojma, nije dešava, barem to je iz mog ugla viđenja. I onda to je bilo te dve, tri godine te ono krize, da kažemo, u elektronskoj muzici, i onda je opet krenulo nešto da se vraća i da se pokreće. I... To i sad se vratilo na, vratilo da kažeš dobro. Vratilo se, da, na... Super. Sad je progresiv dosta popularan i kod nas, ono koliko sam vidio, ima ono par organizacija u Srbiji koji rade, i da. Dosta se razvila scena, što je fenomenalno, mnogo mi je drago, ono, ja generalno volim jako tu muziku. Da, ima i novih klinaca koji to vrte, ima i nekih novih malo starijih klinaca i novih novih klinaca. To. Tako da, imam, ne znam, i evoluirao je, ajde da kažem tako, imaš i ovaj neki... malo kao koji vuče taj old school. A imaš sad i ovi što zovu melodic house, melodic techno. Meni to nekako vuče na neki progresiv samo koji je opet evoluirao, neki novi, razumeš, kao što i techno evoluirao, nema veze s onim nekim technom starim, kao što je i house i nemam pojma. Da, dosta melodičnog tehna se sad ono prepliče sa tim. Evo u komentarima si kažu progresivna suza, evo pozdrav za ekipu progresivna suza. Za njima sreće drugi rođendan. To sreće drugi rođendan, eto, da, vidiš, oni recimo prave, sad će live stream da rade, tako? Ako sam dobro vidio, Da, eto, sreća vam drugi rođendan, puno pozdrav sebu Razer koji rade tamo. Ti si često recimo radio sa njima i šta je, skoro je nešto bilo? Pre, da, podržao sam ih skroz, oni su krenuli nešto, pa godine. Nemam pojma, ne mešam se puno u njihov posao. Naravno, ti si tu da pomogneš što treba, naravno. Ali ono, malo sam ih podržao, odradili smo neke dve, tri žurkice zajedno, nemam pojma. Super, ono lepo. Šta si, sad s tomo mogu da pričam, ono, jedva čekam tako nekog old school DJ-a da dovedemo u emisiju da mogu da pričam o starim danima, razumeš, ono, kako je nekad dobro bilo, ali šalim se, nećemo previše o tome da pričam, hoću da te pitam ovako, gde si ti sve imao, ako se sećaš, do sada rezidenture ranije po Beogradu, osim Mamola? Gde si da se radio? Ja nisam imao rezidenture nigde sem Mamola. Baš rezidenture, to je lam. Ne, nigdje. Nisam želeo da imam jednostavno. Nudili su nam, naravno, pogotovo u tom piku Kinetic Vibe-a gdje smo bili traženi od svih, jer smo stvarno u to vrijeme ono punili i klubove, a i ove veće prostore. Ali nigdje nismo sad htjeli da se vezujemo sad za jedan klub i kao evo sad samo ću tu da... Mamolo smo radili jer Mamolo nam nije bio klub, kako ti kažem. Tamo sam ja držao četvrtak. To je bio mali barić koji je imao onako, to mi je bila kao kuća druga. Da, kako ne, od kog sam ja tamo puto bio, čovječe. Tamo sam visio, blejo sam ono i kad ne radim i kad radim, tamo smo blejali, razumeš? Ruzeltova je, tako? Pa da, ono mali prostor, uvijek je bila žurka, dođeš ponedjeljkom, tamo je žurka, dođeš utorkom, žurka, dođeš nedeljom. Ja sam sredom jedno vrtao, tamo ovako prepuno bilo, znači kako to je, ti dani sam znači bili. Tamo ono 100 ljudi visi na plafonu i ludnica. Super energija bila, one cigle da znaju da pričaju šta se sve izdešavalo. Ovim putem pozdravljamo Pešića brata koji je bio jedan od vlasnika tu i koji je sad u Kanadi daleko. Pozdrav ako bude gledao, svaka čast na klubu, ono, usrećilo je mnogo ljudi. Ono. Evo kaže tako. Zlatko, kaže pola chilla u komentarima, jao chill out forum, jao, matori. Chill out je institucija. Znači, forum ikada, vrate, koliko mi nedostaje ono, ali one stare, ono, ne ovo novo, mislim, dosta slatio, sratio jednom, ali kako se zanimljamo da... za Ivicu i Nikolu koji su osmislili taj, imam još uvijek negdje chill out majicu kući.
Ne, ne, najjači forum ikada, šta sam ja tu sve ono saznao, radio to. Evo, za ljude koji ne znaju, Chill Out forum je bio nekadašnji najbolji forum za clubbing. I svi ljudi bukvalno iz clubbinga su bili njega. Pa ne samo u Srbiji, nego ja mislim u regionu. Bukvalno, znači sve ste mogli, to je prvo ona bio portal. Kako se zvao, beše hrvatski Pegla. E, to se ne tako beše. To se ne sviđa. Mislim, Chill Out i Pegla mislim da su bili ono najjači forumi. Ali Chill Out je bio, kakva ekipa je tu bio. Da, ali tad nisu postojali Facebook, yes. Instagram i ostale. MySpace znači... je bio, ali nije to bilo. A sad će za prvi kalendar koji sam u životu vidio. Da. Prvi kalendar koji sam ikada vidio je bio tu, na ovom, kako se zove, na Chill Outu i kao prvi kalendar tako dešavanja i to sve. Jo, pobeda je. Super je tu bilo. Jeste. Baš nam fali ono, baš ono je nevjerovatno Chill Out. Ovaj, dalje ovako, što sam tebe da te pitam. Kako si, svi, evo kaže, zvala se Pegla, jeste, Pegla se zvala ovaj. Koliko si, sa kojim velikim imenima si radio, ako se, a da možeš, gdje ti je bio možda najbolji neki ovaj nastup? Ono. Ja sam te gledao sa dosta tih velikih imena, ali ajde nabroj ti neke, koji ti najmiljeniji recimo, na primjer. Najdraži s kim si radio. Ne mogu da nikako, znaš, svako ima tu, svi, ono, svako je na svoj način. Mm-hmm. Mogu da ti kažem ko mi se nije svidio, recimo nekim malo, recimo Steve Lawler. Stvarno, što? Kada je bio u Beogradu, pa ne znam, došao je, on je valjda tad bio u periodu skidanja sa kokaina i došao je stav nadrkan. Došao je mega nadrkan, to je bio Pleasures, da. Ovaj. I sad, ja sam bio bukiran ono mjesec i po dana pred taj događaj. I ja sam trebao da radim posle njega i naručio sam ploče, sve, ovaj, ceo set. Mm-hmm. Tad sam radio na pločama za set posle njega. Da. Međutim, nešto se tu izdešavalo, DJ Ura, sećaš se DJ Ure. Kako ne, čovječ. On je trebao da radi pre njega, nešto je on, nešto se tu s njim desilo, nije mogao da dođe ranije. Mm-hmm. I mene Voja zove, ja potušem. Kaj dođe vrtiš? Kao, ajde požuri, treba dođeš da vrtiš prije. Vojo, pa nemam set, a ja potušim bukvalno. Vojo, nemam set za pred njega, ja spremio sve ploče za posle njega. Nemam veze, ajde puštaj samo nešto pušte, nema žura da dođe, Ura će posle njega, ajde dolazim. A, jao, vrati. I ja došao i sad odradio sam, jevi ga, malo brži set nego što bi inače radio da sam spremao ovaj... Za uvod. Da. I on je tu inače bio nervozan, došao je nervozan u Beograd. Mm-hmm. Ove, i kad je čuo što ja radim, on je bio sam, maše me, spusti. Stvarno. Ja kad sam ga vidio tako nervoznog i nadrkanog, ja sam tek bio fazon, boli me. Evo ti kao, da. Kurat, znači stvarno uvijek ispoštujemo ono, strance i goste. Stvarno uvijek, ali za njega, znači, toliko mi je iznervirao bio, da sam bio pozorio, sad, idemo. Pojačali, sam više ubržavao onako, razumeš, kao ono, pitch na plus. Jo, i bukvalno ga nisam, otslušao sam ga možda 20 minuta i otišao sam, ono, radio sam i after, tad je bio after u basementu. Jo, basement, brate, da. U basementu. I ovaj, otišao sam da radim after tamo i bukvalno sam otišao ranije tamo i krenuo da radim odmah after. Kako si, aj volim da čujem makar na lote, ovo nisam... Baš se nervirao bio. Nisam znao za ovo. Daj još neko, se sećaš još neki ovako. Šta da sam... Digvid u Poseidonu. Aha. Poseidon je ono mjesto... Brate, da, Poseidon. Mislim sam bio tu. Bio sam na tom, ja mislim. Da, u stvari, tu je bio nekad logor. Da, jeste. Vreme drugog svjetskog rata. E, ovaj, Digvid kad je došao, kad je radio, panduri su uletili. Mm-hmm. Panduri su uletili, prekinuli žurku, on je bio u sred seta i pandur koji dolazi, gasi to. What the fuck? Digvid ga gleda i kao... Žuru predaje se, znaš. Ja mu kažem... Čovjek nije odavde, čovjek iz Engleske, došao gost je naš, ne razumete ništa, moraš... Ne boli me ureci mu da gasi, nema više žurke. I onda dače, ja kažem u Digvidu, ovi kao, moramo dukati svoju muziku, policija je došla. No problem, kao i Digvidu. No, sad se ja i dače izvinjavam u Digvidu, dok ovi ostali rešavaju tamo s policijom da se žurka nastavi i pokazuju dozvole i sve ostalo, pa te mogu šta već. Kaže Digma, ma ko da je ovo prvi put, koliko su me puta prekinuli. Njegu puta, matori, da, njega su...
biće ovo još žurki ovo do kraja, ne brinem ja. Da, da. Joj, top je, evo te, ali top. Tako, bilo je tih nekih stvari ovih. Da. Si se nekad, se sećaš delova, odnosno perioda kad si radio u ovom, u undergroundu, to jest mislim radio, ja ste, ono, kad je radio underground, recimo. To su bile, šta su... Iz svih perioda, iz početka kad je DJ bio gore i dole i levo i desno, više ne znam. Znaš da si ja sećam najviše, kad se uđe s leve strane tamo, to se najviše tog perioda sećam, to je već posle 2008. To je bilo onaj zadnji period. Kad se renovirao, da. To je to, tu su bile sjajne žurke, to smo isto slušali ono gomilu puta, čovječe, da, lepa vremena. Pa eto, tu je, u undergroundu je često vrteo progresiv. Ogi Cash. Jel? Sjećaš se OG Cash? Da, kako ne, čovječ. Pa on je tamo vrtao progresivo, on je posle pravio i izdanja neke. I on beše na Balkan Connection, sad ću da lupim, ali da, nešto ima veze s tim, da. Ne bih da pričam neke priče koje nisu 100% sigurne, ali nebitno. Okej, nećemo da zalazimo u to, ja se sećam njega i seća se da je imala nešto s tim i tako dalje, da, to je već davno bilo baš. Da, nećemo nađe. Ja, reci mi, kad smo već kod Dača, gde je Dača? Mislim, šta radi on? Dača se povukao baš. To znam, baš. Ja sam uspio nekako da ga iscimam na par žurki, kao ajde da odradimo nešto. Ne znam, radili smo, onaj zadnji rođendan Kinetic Vibe je bio u Depou kad je Kovalski gostovao. 2012. Jer to? Tako je, bio 2012. Sam, kako, septembar 2012. Bio sam, znaš ti kakav je to žurka bio, da ću ja tebe pričam. Sećam se dizajna, imam i Dari Flyer. Ta žurka je bila brutalna. Tipa 15. septembar 2012. bilo tako nešto, sećam se ko juče, bila je top žurka, brate, kako ne je. To je, čekaj, taj je zadnji put radio. Pa nije, radio je još, ja mislim, neku novu godinu, radili smo ona kuća, ona vila na Dedinju, kao što je bilo na sredinju. Da. A pa smo radili doček nove godine i da li je posle toga još uspio, da li sam još uspio da ga istinjam posle toga još koji put, ne mogu da se setim. Ja ga zvanično nisam vidio što dobro baš dugo. Ali baš se povukao, da. Najpa pozdrav za njega, ko bude isto gledao, ovo, vrati se Dačo, sve ti oprošteno. Ne može Boki sam, vidi ga bre na što liči, čovječe, ja ni pogubio se. Na što liči. šali se, naravno. Ne, super ti ide, super ti, ali vas dvojice ste baš se lepo uklapali, redko, rekao koja dva DJ-a da se toliko dobro uklope na svakom setu, kako ste radili, To je baš interesantno bilo. Da, ali dobro si znalazio. To je ono što i sa Vukovićem sad često radim, i sa Maratom si, da. Mislim, radim. Silihead, za tako? To se sad sam posjetio na to. Da. Će radite skoro, niste radili dugo zajedno? Pa ne, ne znam da li ćemo da radimo skoro, ne zavisi mislim, od nas, ova da, korona je... Mi imamo korone, da. Pa radit ćemo sigurno kad se ovo sve malo, iskulira, što se kaže. Vrati na normalu, da. Ali, to što ti kažeš, jako je teško sa nekim raditi back to back da se skapiraš. Jeste. Dobro, vidiš ne to si, Marko, ne sme da bude ega, sme da bude ega, ne sme da bude, neš, nema takmičenja, nema ničega. Jeste. Znaš, kad radim s nekim... Back to back pa osjetiš nekad neko kao takmičenje sad hoće da se dokaže. Nema tu set, ne možeš tu dokazivanje, tu moraš da vas dvojica funkcionišete kao jedan i da pravite neku priču. Točno. I treba da se znaš malo, ja mislim, i sa tim čovekom i s Markom se svi znamo, ne znam, dosta. Ja mislim, meni recimo kad radim back to back, moram da znam tu nekog muziku, barem da sam ga čuo ranije, barem onako da sam negde čuo prilike šta vrti, pa znaš, tako nekako. A dobro, da, otprilike. Ali, znaš, bitna ti je širina tu, ne morate ni da se kapirate, bitna ti je širina da tu malo moraš da se prilagodiš, ne možeš da imaš svoj set tako biti. Naravno. A i on mora malo da se prilagodi i onda kao, znaš, morate da radite malo naš, jebih. Jeste, neka. Jer voliš kratke setove, dvočasovne ili voliš nightere? Znači. I isključivo dugi. One, 6-7 sati, A da, radio sam, najduži set meni Dači je bio 22 sata. Gde je to bilo? To je bilo neka kuća s bazenom, nešto, Ovča. Planirali smo 24 sata set. Ali? Ali, panduri su došli 38. put.
i rekli, gasi, ni sekund više, nema, ni sekund, ni pola sekunde, ni gasi odmah, imamo stoji nešto prijava od vas, gasi. Top, i ono kao, skratili su nas za 2 sata koje smo hteli da zaokružimo tih 24 sata. Au, bre, šteta, šteta, ali dobro, da. Kad si zadnji put vrtao neki dugi set, baš, baš dugi set, ili bilo skoro nešto? Sad ne znam šta je dugi set. 6 sati, all nighter da kažeš, all nighter. To sad, evo, pre mjesec dana, možda i manje u half. A, da, dobro, da. Pre toga opet u half. Pa sad je bilo, da, skoro. 6 sati, meni to nije sad nešto ekstremno dugo. Lagano, da. 6 sati, ono njega lagano, okay. Da. Jasne. To mi je okej okay set. Jasne, to ti je taman set. Je, da, 12 sati mi je on onako, okej okay set. 12 sati, čovječ. Svaka čast, Boki, svaka čast. E, sad dolazimo na ovo vrlo osjetljivu temu, ovaj, što svakog DJ-a pitam. U suštini vezano je za koronu i vezano je za uopšte ovako ovu našu scenu i generalno ono priču oko toga. Da. E, slušaj ovako. Slušaj ovako, šta hoću te pitam, par stvari. Znači, prvo, šta misliš u kom je stanju generalno naša scena, ajde, nevezano sad i za koronu? Totalno malo. Kako? Totalno malo. Ajde, ispričaj zbog čega, kako tvoje mišljenje ono sa time? Kako zbog čega, ne radi, pogotovo imaš ono ljude, ajde, ja imam kao sad i dnevni posao. Mm-hmm. Ali sam definitivno u žešćem minusu za ovih koliko 8 mjeseci, 9 koliko se ovo dešava. Mm-hmm. Klubovi koji ne rade, mm-hmm, festivali koji ne rade. Dobro, mimo korone da kažeš ono to u posljednje vrijeme, ali generalno ovako, šta misliš o našoj sceni, evo, od prošle godine do ove godine do korone, kako je to kod nas funkcionisalo? Šta generalno misliš? Funkcionisalo, da... mislim da je bilo super sve, mm-hmm, do korone. Mm-hmm. Mislim da je sve super funkcionisalo. Mogao si da nađeš svoj kutak, da li ćeš na veće žurke, ajde, manjih klubova, to je, mislim da, da nam je deficit. Mm-hmm. Malih kvalitetnih klubova, to mislim da je deficit definitivno, mm-hmm, ali mogao si da nađeš, znaš, ono, opet nekako svoj kutak. Mm-hmm. Ali sad, posle korone, šta će preživjeti, šta će raditi i kako će raditi, to je veliko pitanje. Mm-hmm. A šta misliš, evo opet i to pitanje isto postavljeno svima, šta će da se desi generalno sa clubbingom kod nas posle svega ovoga? Će se vratiti sve na staro? Ne vjerujem, mislim da treba ti neko vreme da se ljudi ponovo pokrenu i da ponovo sve to zaživi. E, mišli da neće biti onako da grunu ljudi nazad odjednom, znaš, ako, na primjer, dignu... Ne verujem da će baš da, mislim, verujem da će biti neka količina ljudi koja će krenuti, mislim, imaš količinu ljudi koja i sada izlazi, ali mislim da neće, malo su se ljudi sad, ne, željni su, ali u neku ruku su se malo i odvikli od tih nekih stvari, znaš. Misliš da će se vratiti na staro, na primjer, ovo sad radno vrijeme, što misliš da će se desiti sa time? Znaš što traje do 1, ajde, dobro, sad traje do 9, ajde, manje više to. Do 9, pa mislim da će još da krate sad to, pošto koliko vidimo ove cifre ne padaju nego rastu. Mm-hmm. Mislim, plašim se da će da bude čak možda i neki weekend lockdown ili tako. Moguće doći, da. To ja, ono, priča se svašta. Nešto mi miriše na to. Piše se svašta i mislim da će to verovatno se desi, ono, vrlo, vrlo ubrzo. Na što ja gledam, baš pričam sa ljudima, ono, generalno sa DJ-ima uopšte, ono, koji su u promoteri i tako dalje. Kao šta će se desiti, na primjer, sad, eto, za sljedeće godine, u januar, februar, mart, otko znam, vrati se kao clubbing, znaš, na staro. I šta će, na primjer, da bude sa radnim vremenom klubova? Da li će, na primjer, i dalje da radi? Mislim da nema šanse još da se to... Mislim da je realno možda tek proleće, tamo, da na proleću, mart, april, maj, da pre toga, jer ako pričamo o ovim vakcinama, da to tek dođe. Mislim, da, ko zna šta će da bude. Vakcine su opet ono priča, više ne znam šta da verujemo. Ono. Da, nećemo sad ulazimo u to, ono, ali generalno... Ono... A to je duboka priča, da, baš. Da. Ali clubbing kao clubbing, vidjet ćemo šta će. Jedno, znači. Da. Znači, moraju da ovo krene, da lagano nestaje, da se čisti. Da li sa vakcinama, bez vakcina, nemam pojma kako, ali mora da nestane, da se čisti. I onda tek lagano da to krene, a to će da potraje, jer su sad cifre toliko porasle da ono... Mislim da će trebati baš dosta vremena da se te cifre spuste i da nestane i da sve to razumeš. Evo baš kaže, nervozi se, kaže šta ćemo ako nam se odsele exit. E da, vidiš, to je jedna interesantna,
interesantna tema. Šta misliš o tome? Mislim da je to tragedija jedna. Voli ili ne voli Exit, pošto ima ljudi koji to ne vole. Imaš ljudi koji to vole, nebitno je. Vole ili ne vole, to je nešto naše. Da, ne. I sad ako ga ocele, to će bude baš katastrofa. Ja sam patriota, ali kad nešto gubimo naše, ja sam... Nisam tužen, ali brate, nije ti pravo prosto. Nije mi okej. Okay, da. Čuli smo ono, eto da... Naše, za sve naše da se borimo, ja mislim. Jeste. Ne znam šta će bude, ja sam čitao nešto po ovim i čitao sam i zvaniče izjave kao hoće da ne zavisi od njih, ovo ono, hoće da otpuste ljude, pa ne znam da će da otpuste ljude. Da, ali ne može to da, ne znam koliko će to da im pomogne kad festival ne radi uopšte posao koji treba da radi. Propatilo je ovo. Ti radiš bez se sad, taj drugi posao radiš neki dizajn, radiš ono animacije 3D, tako? Ne, to sam radio videoprodukciju, sad radim drugo, ajde da ne reklamiram. Dobre, znači snašao si se ono tako. Evo vidiš ono, ti jedan od DJ-eva koji je ono živao jedno vreme od toga i onda naravno morao da nađe ono stalni posao. I vidiš sreće o nesreći. Pa mislim, uvijek sam imao neki stalni posao, imao sam radio stanicu, pa sam onda, kažem ti, ono 2 godine bio šta ću, gde ću, kako ću, pa sam onda krenuo da radim videoprodukciju. To mi je bilo super, ali nekako nisam se našao to, bilo mi previše naporno, ono, sedenje za kompjuterom po 12, 13, 14 sati, ne znam. Ja sad što radim, da. Nekako mi to bilo ono, hoću da vidim malo sunce. Dobro. To je jedino dobro svemu tome, eto što naš ono svi smo u nekim stabilnim poslovima, mislim barem većina od DJ-eva, pa tako da možemo da se snalazimo kako treba. Reci neki jesu, neki nisu, ali vidim da su neki u međuvremenu našli neke poslove jer su skapirali da ovo neće stati skoro i da moraju da jednostavno da prežive nekako. Jeste. Jesi vidio što su u Engleskoj, ono, ne znam da sam to spomenuo u nekoj emisiji, Engleskoj su govorili kao ljudi, njihovi ti neki političari, kao u fazonu, menjajte profesije, znaš, kao DJ-evi, artisti, to sve, kao, znaš, u fazonu, kao, promeni profesiju, kao, jebi ga, znaš, kao, druže. Znaš, to je, znamo šta da radiš. Da, znaš, sad, znaš, zeznuto je ono, ili kažu njima, kao, pa menjaj ti kao profesiju, znaš, i to sve, ali, bukvalno, ono, ne zna se šta se radi, ono, znam nijedna DJ-eve u Engleskoj što su, sad rade, brate, u ovim prodavnicama nekim, razumeš, nalaze se ljudi, znaš, da, bukvalno je preživljavanje. Bukvalno surviving. Surviving. To. Reci mi, da li si ti se nisi bacao, barem ja nisam vidio da si se bacao neke vode za produkciju. Da si radio muziku nekad? Imaš Monotik. Šta? Monotik projekat sa drugarom iz Belgije. Kako zovemo? Ja ne znam za to, čovječ. Monotik. Monotik, da. Ajde pričaj nam tome. Kako, šta, gdje da nađe te trake, čovječ? Kako ja ne znam za to? Imaš Instagram profil kod mene, na profilu na Instagramu, pa imaš dosta toga tagovano što se toga tiče. Pa ništa, drugar jedan koji je inače Mađar, koji je živio jedno vreme u Srbiji pa se preselio u Belgiju. Nekako smo se upoznali slučajno, to jest moj drug je rođeni brat od njegove žene i on nas je upoznao. I tako nekako to sve krenulo, nemam pojma, spontano. A šta pravite, progresivu baš ili kakva je varijanta ono? Pa da, nešto tako, neki naš fazon, nešto progresivne, sad progresiv opet imaš, uglavnom ima melodija. Da, melodična muzika. Meni sve što ima melodija, ono, vuče na progresiv, to je to. To, odlično. Jesi izdavao za neke labelove, šta si jurio? Lark i sad smo neki remikse uradili za Bonsai Progressive. Znam za Bonsai, da. Jedan je izašao remiks, drugi izlazi možda sutra, preko sutra, za Audio Storma remiks. Taj čovek, sad si me setio na njega, čoveče, gde je on? Pa tu je, mislim, dolazi čak i u Srbiju skoro, mislim da je imao neki nastup tu po Srbiji. Stvarno? Da, sad pre 2 nedelje mislim da je bio u Novom Sadu. Jeste, pa, da. Ja s njim nisam čuo dugo, da, jeste. Barberaju ili kako se već zove? Jeste, da, bio je tu, da, pravo si. I bio je u 25. Čekaj, on ima label, tako?
Ja mislim da nema labela. Nema labela, aha. Nisam to posto siguran, možda ima. Evo, kaže da je puštao na SEO skoru pobiraju. Da, jeste, pravo. I u 25-ici u Beogradu. E, to i njega treba da dovedemo ovde, ono, nikako da dođe na red. Ovaj, i čekaj... Tako da je sad taj remix za njega treba da izađe, mislim da je već pre-order ili tako nešto. Čekaj, ja moram već ga ima na Beatportu. Moram ovo da zapišem, čoveče, da pregledam, ja mene sramota što ja ne znam za ovo uopšte, da si radio te trake i da to izlazi, ono, nisam uopšte ispratio, jebote. A možda zato što nisi potpisan kao ti, znaš, pa zato nisam vjerojatno pratio. I uradili smo jednu traku pre dve godine sa Dave Davisom, Dave Davis koji je legenda, on je otpivao, on se pre potpisivao kao J.D. Davis. J.D. Davis, aha. Da, njegov vokal možeš da čuješ u pesmi Closer to Me, ona stara traka. Kako je Closer to Me, All the Sea, da, kako ne je. I naravno, njegov glas je u jedan od najvećih hitova Top. Dance muzike, to je The World is Mine, David Guetta. Znači on je baš poznat po tom pitanju da je dao, da. Da, jasno. I ima super vokal, stvarno, on mene podsjeća... Njegov vokal malo kad peva na muziku Depeche Mode. Mm-hmm. Ali nekako, ne znam. Jako ga je teško natjerati, da radi, jako ga je teško natjerati da peva, jako ga je teško natjerati, jako je neviđeni talent. Mm-hmm. Ali jednostavno je takav i... Na. Da, eto, uspjeli smo barem tu jednu pesmu, sad je on izbrisao. Taj Lark label je njegov label, sad je on izbrisao sve te trake što je izdavao do pre godinu dana, sad hoće krene nešto novo, čak i tu našu traku je izbrisao, iako je bila najprodavanija traka na tom njegovom labelu. A što je izbrisao, šta ko hoće da... Nemam pojma, stvarno, malo smo ispali iz kontakta, ima svoje neke ono, ne znam ni on, malo se pogubio. Kako su dalje planovi? Što se tiče izdanja i što se tiče uopšte toga, nastavljate onom tim tempom kako... Da, imamo i neke trakice spremljene, ali čekamo sve nešto, znaš, više smo se skoncentrisali kao izletali su nam ti neki remiksi da radimo. Mm-hmm. Više smo se na to skoncentrisali, te neke naše trake, nešto čuvamo da kao prođe ovo pa da kao nekome pošaljemo. Ja mislim da to sad svi, da kada ova korona prođe, da će to da bude jedno ono... Da, sad kad pukne, brate, Kaos od izlaženja traka, jer kapiram da svi ove te neke top trake koje su napravili za vreme korone, a imali su puno vremena da se posvete produkciji, čuvaju za neki moment posle kada će moći da ih unovče kroz nastupe i sve ostalo. Tačno. Pa pazi, moje izdanja sad izlaze tek ono, mislim, ja gledam, pomeram sa svim tim labelima, imam zakazano tek u februaru sledeće, što je super, pa, da. Te krajem februara. Tako da možda ima šanse da nešto tu dobro bude sa tim. Pa posle toga tek imam u maju sledeće i tako dalje. Znači super, samo neka oni pomeraju. Namjerno to sad rade, znaš. Što dalje ide, to će bolje da bude, znaš. Ovako može. Tako da nema pojma, vidjet ćemo šta će biti. Ja se nadam tamo februar da će se već malo krenuti, sve smiruje ozbiljno. Mm-hmm. I da onda krenemo da završavamo te neke trake koje smo već uradili, ali da ih finalno uradimo i da krenemo lagano da šaljemo za neke, eto. A do tad neke remikse da uradimo, imamo već najavljen još jedan remiks da treba da uradimo i ja mislim još jedan, znači još jedan ili dva remiksa treba da uradimo u narednih, do nove godine, ajde. Top. Tako da tu se skoncentrisali na te remikse za druge da radimo i da tu ono nekako, ajde, malo izađemo na svetlost, a tamo možda od februara, marta, kad se sve malo, nadam se, smiri, da krenemo malo da šaljemo i naše trake i da izdajemo baš naše trake. Top. Evo Andrija je došao. Ćao Andro. Evo, kaže on, jedva čeka sledeći after, molili smo se prošli put, prekinuli su nas u 8 ujutru. Eto, vidiš. Da. Imamo dogovor, u stvari već smo bili dogovorili da Meller i ja radimo back to back jedno veče, mislim u Dotu ili u Barutani, ne znam sad tačno. I onda se desila ova cela korona i onda to je otkazano, ali
Andreja, čim završi ovo... Vratit ćemo znači, se. Da, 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 da. Moramo te back to back. Super smo se ono sklopili na tom afteru, baš je bilo dobro. Ekstra, ekstra, ekstra. Baš je dobro i onda smo rekli moramo da odradimo jednu all night, ono, back to back. Pazi, kad smo Andrija i ja odradili back to back u Bosni, kad smo mrtvili u martu, znaš kako dobro ispalo na kraju, super. Tako da ono, Andrija se prilagođava svima i mi njemu, tako da, eto vidiš. Andrija je super. Jeste, jeste. Nasluša super muzike, tako da ono... Jeste, zna on čovjek, on je old school je ona varijanta. Sad hoće bre, sve me tera da radimo bre onaj old school techno, ono na 145 bpm-ama, odlepio bre čovjek. Tako, dobro, neka, neka, sad je poludeo po stare dane, koji svi mi je, znaš, tako da, neka, neka, neka. Znaš šta sam teo da te pitam još ovako za kraj, ono, posljednja tema generalno, ovaj, je to vezano za mlade DJ-eve, u stvari, ono, početnike da kažeš, znaš, kako ti misliš, šta bi ti dao kao savjet za neafirmisane DJ-eve, kako oni sad da se probijaju, šta treba da rade sad da bi nekako došli do nečega itd. itd. Treba da čekaju, treba da rade mikseve, kako bi ti to ono, ne znam, znaš, ja sam se probio u neko skroz drugačije vreme, na neki skroz specifičan način, tako da svako mora da nađe neki svoj put. Znaš, kako će to da radi. Ali, znaš, najvažnije je da to radi iskreno i da bude istrajan i nema odustajanja. Znaš, ako to stvarno voliš i ako to, onda moraš da se trudiš, moraš da radiš, taj neki mladi DJ mora da radi 20 puta više nego ti i ja. Jeste, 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 drugačije vreme, da, tačno, tačno. I 20 puta više da se trudi nego ti i ja koji smo već tu, znaš. Da. Jednostavno je tako, znaš. Jeste, jeste. Jeste, drugačije vreme ono, mi dolazimo, drugačije vreme oni dolaze, ono, mislim, znaš, da. Znaš, ne mogu ja da ga sam, jer ja sam došao skroz drugog vremena, kada, ono, je scena skroz drugačije izgledala i... Kažem opet, ja sam skroz jedan specifičan način došao na scenu uz pomoć radio stanice i uz pomoć mojih emisija na radio stanicama, naših emisija, posle moje Dačine. Da. A oni sad, ne znam... Viš to nema da više tih varijanti, znaš, sa radio stanicama, jesi primetio? To nema, nije naš, više aktualno. Nije, radio stanica više kao medija, mislim da je ono... Nije to više ni blizu ono kao što je nekad bilo. Nekad nisi imao internet, nekad nisi imao YouTube, nisi imao SoundCloud, nisi imao ništa, znaš, nego si imao radio stanicu i svi su slušali radio stanicu. Da. Sad da li ti neko da sluša narodnjaki ili neki rock ili ne znam pojma, ali si slušao radio. Da, tačno. Znaš, a sada imaš ono hiljadu, na kraju krajeva gomila ljudi, većina ljudi, ima svoje neke liste u telefonima i tako dalje, neće da se sad ima da troši internet ili bilo šta, mobilni. Znaš, ima svoju listu, pusti, stavi slušalice, stavi telefon u džep i ode. Ili Spotify ili ne znam ja, YouTube ili... Sve te streaming servise, da. Šta hoćeš, više ne znam ja, hiljadu drugih internet radio stanica koje postoje, znaš, bukvalno... No. Sada imaš toliko širok izbor da ono... Jeste, zeznuto je to, ono, znaš što sam ono, pričali smo baš i sa DJ, ono, sa ostalim DJ-ima koji su bili i uvek smo govorili oko toga da sad u ovom periodu DJ-evi ti, jel te nefirmisani, treba da naprave neki kao kult, kao pratilaca. Šta ti misliš o tome? Evo, na primjer ti, evo gledaj, dajem primjer ovako. Za tebe mislim da, ono, pored par tu još DJ-eva u Srbiji, imaš baš veliki, ono, veliku ekipu ljudi koji te uvek prati. Znači, to znam, ono, mnogo ljudi ti konstantno dolazi na ovaj, kao što je stalni gostio, znaš. Znaš, dešava se, da, dešava se i meni i svima nama se desi da nekad većina je ne postoji DJ, naravno. Ali ne postoji DJ kome je sad veće nekad ne uspije. Naravno. To je normalno. Naravno. Stavno se ne naš, ovaj, neke druge ono stvari ne poklopi. Ali da, definitivno ono da bi te neki vlasnik kluba ili žurke organizator bukirao, ti moraš da imaš iza sebe ono neke ljude koji te prate, koji te slušaju, koji podržavaju tvoj rad. Jeste. To je jednostavno tako. Jer kao kako će on tebe da plati ako tebe ne dođe niko, znaš. Tako da ono...
Koliko miš da utica i pored socijalnih mreža ima sad i na to, generalno, ono, znaš, jer sad vidim da mora se ulaže dosta i u socijalne mreže i, nažalost... Pa da, da, ali... Jebi ga. Da te socijalne mreže, ne znam. Znaš, ti, na primjer, imaš... Da, ali, znaš, čudno je vreme, znaš, imaš, ako imaš dobru ekipu, ne moraš da ono... Ne moraš da budeš kao nešto, postoje on neki ljudi, nećemo da ih imenujemo, koji nisu ništa specijalno DJ-evi, ali sad imaju neku ekipu koja ih pumpa, koja ih, jel da, podržava, šeruje im sve živo po socijalnim mrežama, koje opet te ljude prate neki ljudi, gomila nekih, i onda taj neki čovek, DJ, dođe... Da. Meni nekad nezasluženo da, na nekom mjestu. Da. Dobro, toga ima, ja mislim, i u svakoj industriji generalno, da, ali to ovdje... To ima, mislim, evo, mislim, od književnosti, slikarstva do... To sve, da ono, pare u suštini vrte, pare ti guraju, ono, generalno ono investiranje u karijeru jeste važno, ali... Znaš, kad se neko napumpa, ono, mislim, znaš kak ja ono priče imam i za zamjeni lens, ne, za sve, znaš, mislim... Ali takvi ljudi ne traju dugo, znaš. Da. Ja sam... Ajde, dugo sam tu, ovaj, video sam dosta takvih ljudi koji dođu, budu jedno vreme tu, samo ih ne znam. Jeste. A kako misliš da se generalno treba održavati, eto, baš kad smo kod te teme, ovaj, to je dobro možda pitanje... Moraš da je radiš to iskreno, znaš, moraš da radiš to iskreno, najiskrenije to radiš, i to ljudi prepoznaju, osete tu energiju, znaš, tu energiju ti ne možeš da fejkiraš, znaš. Ti možeš da fejkiraš da si DJ, možeš da fejkiraš sada mnogo toga, ali energiju ne možeš da fejkiraš. Jeste. Slažem se apsolutno s ovim. Apsolutno, ono, to je ono što ti prenosiš i što ti stavljaš na stage, ono, eto, to i ljudi vidi kod tebe, između ostalo, kod svih, ono, zato ti toliko drugo i prate, zato si tu gdje jesi posle toliko godina i dalje, znaš, tako da i dalje, i zato imaš i dalje, ono, motivirač. Naš. Volim, jednostavno volim. Brate, volim, razumeš ono? Pa volim, znaš, jednostavno to stvarno iskreno volim, to mi ispunjava, to mi je i antistres terapija i ljubav i sve mi je to, razumeš? Jeste, mene isto, svima nama ono koji se još držimo, razumeš ono, da. Ne znam, ja ću ovo do kraja života, ono, definitivno, ono, to svima kažem, ono, i ti ćeš vidim, znaš, ti ćemo, ono, znači, kod toga kad smo već, ovaj, sam mi na brzaka kaži, kakva ti situacija što se tiče, kako stižeš sve da radiš u smislu te privatan život, familije i tako dalje, imaš i dete, jel te, i tako dalje. Koliko je važna uloga porodice, ovaj, u tvom daljem napretku kao DJ, odnosno kao producent i uopšte? Pa moraš da imaš podršku neku. Kad nemaš podršku, onda je jako zeznuto. Ovaj, naravno. Ali, naš... Evo, na primjer, ti ovo radiš ponedjeljak, petak, razumeš, ono, preko dana, jel te što radiš, i onda, na primjer, sad da nije takva situacija kakva je sa koronom, ti bi išao da vrtiš vikendom petak, subota. Dobro, da, ali smanjio sam ja to zadnjih godina poprilično, ne radim baš svaki vikend žurki. Mm-hmm. Nekad sam radio svaki vikend, nekad sam radio i više dana u nedelji. Da, sreda, četvrta, petak, subota. Smanjio sam ja to poprilično, sada gledam da radim otprilike 3 žurke mjesečno, maks. Da mi bude i to da gledam da ne bude u jednom gradu, nego nekako da prošetam. I to mi je ono super, znači ne opterećujem se previše, ne smaram ljude previše, kao je sad svuda sam naš, u svakom baru, u svakom lokalu, u svakoj kafenici, u svakom klubu, u svakom naš. da. To mi je malo ono heavy. To si nekada bio. Pa, ono, da. Ali... Sada kažem ti, gledam da radim 2-3 žurke mjesečno i to je sasvim dovoljno. Da. Pa da, dobro, sad smo došli do tog dela, ono, da i da, znaš, i kad imaš 2-3 žurke, to su baš 2-3 žurke dobre. Ne znaš, ono, za razliku od ranije, znaš, ono što smo imali, ono, fazom, možeš da radiš u 50 manjih klubova po Beogradu, koliko su nekada bili, pa stiži, znaš, ovamo, pa drž, ne daj, pa ti si radio čak i 2-3 žurke po večeri, tako? Sigurno je bilo. Pa bilo i toga, da. To je uglavnom bilo ono novogodišnje ludilo kada letim čak i iz grada u grad, ono, bukvalno. Top. Ali mislim da nisam radio sad ono kao preko godine, ono, neke normalne datume da radim na dva mjesta za jedno večer. Mislim da to nisam nikad. Mislim to. Da to baš ne, to ne volim. To.
Pa dobro, lepo, lepo, ovaj, lepo, lepo si nam opisao i svoju karijeru i uopšte ovako kako ti gledaš to, sviđa mi se skroz razgovor. Ovaj, za kraj, eto, ono, mislim, ono je bilo poslednje pitanje, ali ovaj, reci nam šta imaš da poručiš ovaj, narodu, što bi se reklo, što će gledaju ovaj, i svi ovi što gledaju sad ovdje. Da se, ovaj, da se svi čuvaju u ovo zajebano vreme koje nam je došlo. Da se vrati chill out. Da, da se vrati chill out, so you. Totalno, co ju mora, da, taj domen mora, you. Da, jasno, jasno. Ovaj, kako se zove, i šta znam, ono, da se vidimo što pre u nekom, što većem broju i što u nekom lepom raspoloženju gdje ćemo opet svi biti nasmijeni i razigrani. E, bravo, bravo, lepo si to rekao, lepo si to rekao. Ovaj, ima puno ljudi evo koji su do večeras došli da tebe gledaju i puno pozdrava za sve vas što gledate ovo. Hvala pozdrav što ste svi došli. Boki, tebi hvala puno na gostovanju. Konačno eto da smo se našli ovdje. Nadam se da sljedeći put da se vidimo uživo negdje u nekom klubu, da vrtimo lepo svi zajedno. I ti, ja i Andrija i svi odemo u piznu materinu. Ono, jedno čekam taj moment, stvarno. Ono, meni ovo mnogo nedostaje, evo već posljednjih. Kad smo ti ja zadnji put vidjeli na time kodu, tako? I od tad, evo kaj je to bilo? Da. Meseci, puje, baš to je baš bio dobro. Ovi na Fantastu, jel? Da, fantast, jeste, pa koliko je bilo, mjesec dana već imaju, znaš, i to se od tada do sad se sve, ono, sve više i više se zatvara i ovaj... I da, onda... realno, od februara već, ono, popriličan down svega, ovo sve što se desi, to su neke iskrice, nešto, znaš. Malo po malo, ono, na. Nema da se nešto, ono... Konkretno, da, dešava, pa, da, jest. Biće, nadamo se, eto, vidjet ćemo, možda se od januara, februara vrati i to je to. Boki, hvala ti puno, ja ću sad polako te odjavim. Hvala tebi na pozivu. Ljubite, brat, čujemo se, budi dobar, ovaj, i kako se zove, šalji mi trake, molim te, ja ne znam ništa od onoga, znači... Šaljem ti odmah, sad čim dođem kući. Molim te, pošalji mi, šalji mi linkove da čujem, onda se hvalit ćete na sljedećoj epizodi. Čujemo se, Boki, ljubi brat, čao. E, to je to, opa. Sorry, malo sam ovaj, kada stiskam ovako, malo prebacujem na sve strane, znaš. Jebi ga, nemam, treba, fali mi onaj mali, onaj ima neki mali kontroler koji može za ovaj OBS, pa samo nakliknu na dugme ovako, moram mišljam da jurim po ovim tabojima. Nije ni bitno. Ovaj, hvala vam svima što ste bili tu, hvala vam svima što ste ovaj, učestvovali u ovoj epizodi. Sljedeće nedelje je Nexi, ja mislim. Ne znam, više po kalendaru, ne mogu da popamtim koje kad, malo smo pretumbavali ovih mjesec dana, posljednjih, jebi ga, ljudi ne mogu, pa mogu, pa naš, ono sve, ali u suštini do kraja decembra smo u fulu i posle od januara idemo isto neku novu ekipu koja dolazi i tako dalje. Što se tiče, dobio sam pitanja kad će opet da bude ovaj za reviziju specijali, bit će kada ovaj, budemo se uspjeli, se organizujemo sad zbog korone, smo malo sve to, jate limitirali viđanja i tako dalje, tako dalje. Čuvajte se ljudi, šta da vam kažem, eto vidjeli ste kakva je situacija, nadam se da će biti dobro, nadam se da će biti sve okej, okay, tako da u svakom slučaju hvala vam još jednom, vidimo se sljedeći četvrtak. Ljubi brate, ćao!